neki. Koliko je otkup za 4 fold? Piši mi tamo na Instagramu pa ću ti napraviti ponudu. Zinko, samo bit ćeš cool ako se budeš načelo bricno. Šta? Bićeš cool onda, ekstra. Zašto ekstra? A ako se ošišaš načelavo, bola. Pa polako, druže, nemoj odmah da ti sudiš, da ću ja da se Jel? šišam, da će on da se šiša, otkud ti znaš? Mislim da ćete pokidat. Pa dobro, svaka čast. Ne valjda što pocenjujete svakoga, gospodine. Ja vas ne poznajem, ali nije to lepo što to radite. Ma, gospodine, šta mi kažete? Ja, da. Ja da se kladimo da ćete odšišati načelo. Hoće. Kako ti rekli, gospodine, nisam čuo. Ajde se kladimo da ćeš izgubiti. Da ću da izgubim. Da. Da. Slušaj ti lika. Kaže, Gagi, što si psovo Kristijana pre neki dan? Aj, druže, vozi, bre, pentolo Vidite ovako, jedan. gospodine Amir Faču, kako već, kako vam ime Faču? Jeste Faču. Ja. Slušajte me sad ovo. Kaži mi epac, ajde. Nije meni problem da se ja kladim s vama, razumete? Ajde. I da se kladimo i u 5K, 1000K, 1000K, nije to problem. A znate šta je Ja. problem? Šta? Ja nisam moju live upalio da bi ja bio tu s vama. Ja sam upalio da Ajde, igram sa znaš, kikem znako, i to je to. ajde nemoj držat govor ovdje, čuo? Kako? Nemoj držat govor ovdje, jesi čuo? Pa nisam ja ušao kod vas u live, ja sam u Pa svom live hajde, upalio. zovno me Kristijan i ne seri tamo, jesi čuo? O, Nemoj izvinite, se raspravljat sa gospodine. mnom. Ne mogu Jesi se ja čuo? raspraviti. Ja se Jesi ne čuo, raspravljam moj sa starim mučno, nemoj ljudima. se raspravljat sa mnom. Gospodine, ja se ne raspravljam s vama. Pa je, Vi, fino sam ti rekao, jebem te, vaše umro. ponašanje kako je Pa prema meni. nemoj ti meni vikat o mom ponašanju, jesi razumio, bola? Jesi Razumete? razumio? Majmune jedan. To Fino, je ono što govorim. sam te opomenuo, smir se, Ma, čuo. Boze me Miran budi. sačuvaj, gospode, ima A li eto te? ja ti kažem, miran budi. Bolje ti da Gospode, budeš ima li? miran. Ima Ja, li? ajde jebo ti gospodin mater, jesi čuo? Jesi razumio? Nemoj da mi diraš porodicu, gospodine. Da, ajde, fino sam ti rekao, miran budi, bola, Moja izađi majka s te lajva. kuša. Izađi iz lajva, bola. Pa ti izađi, nisam ja došao kod tebe u live. Hajde, bolj, izađi mi iz lajva, budalo, jedna. Bože Ozbiljno ti zdravi. kažem. Pa ti si u live-u, ne ja, Ma, čovjek. Ne. ozbiljno ti kažem, izađi iz lajva, bola. Neću da izađem, eto. Pa, dobro, vić. Ajde, vidi. Jebem bezobrazno. Ti meni Kaži digneš mi familiju. jedan. Ja ti jebem svu familiju, jesi čuo? Eto, I viš za to kakav si čovjek. ponašanje ću mi dati geneka, jesi čuo? E, viš kakav si Nisam. čovjek. A možeš tamo džukelo E, viš jeba kako ti sa mnom, ponašanje pol imaš. gospodine, jebo te gospodine. Jesi čuo? E, to je Ti ono pol ponašanje vaše. zanimljiv. Ti zanimljiv ono mepac. Za vas sam institucija. Ti Samo to si, mogu da vam ma ti si jedna karna, idi se ba okupaj. kažem. Jedan ne bio. I bolje ti je Hvala da sa Bogu, mnom ja se tako ne kupam više nego razgovaraš. vi, očigledno. Ja samo kažem, bolje ti da tako ne razgovaraš i se pokajat. Fino ti Ja da se kažem. pokajam. Pa ja kad bi se kajao, Pokajat ćeš se, vjerujem. ja ne bi se rodio, iskreno vam kažem. Dobro, dobro, dobro. Ja ti kažem, fino izađi napolje. Neću da izađem napolje. Kako da izađem iz mog Dobro, live-a, Bože me dobro, dragi. Šta treba ja da dobro. ugasim moj live zbog vas, Bože dragi. Dobro. Samo mafija je. Pošao. Evo vidite sami, vidite, evo, svi vidite Dobro, ovde ja sad samo kažem, kog samo psuje mafijaj. i to je to. Pa ti mafijaš, gospodine, ne mafijam ja. Dobro, Ja vama nisam ja ni opsuo ni mafija. majku ni ništa. Dobro, pa nemoj se Razumete? raspravljati sa mnom, pa ja te niti poznajem, ja sam zbog Kristijana ušao ovdje, ja te ne znam, Pa Kristijan pošalju nije jedan tu moment. više u live. A nema veze, izađi iz lajva, jedan ne. Pa ne, kako Izađi. dižem iz mog live-a, Bože me Pa sačuvaj. fino, gase, šta ću, gase, vidiš sam ja Ja u lajvu dugasim svom. imam, ja imam Pa ja jedan kao svoj live. lajv. Pa eto. Gase, šta, nemoj pričat sa mnom, ajde. Izađite Kažem, iz fino mog se, live. a neću da Samo imate izađem tu kad opciju, crkne. A gospodine ne, pa Fačo. ne bi izašao Imate kad tu probio. opciju. Imate E, tu slušaj, opciju da izađete. izađi ti iz lajva svog i zdravo, ja ću ostati.
Ja vas Ajde. stvarno ne razumem, majke mi, Ja koliko eto ste vi u razumijem, stvari, me ne razumijem, koliko ja ste vi u fino stvari kažem. nekulturni čovjek, eto. Nisam vas Jesam dobro uvredio ni jednog nekulturan. sekunda. Jes, nekulturan. Bolje ti je da izađeš, fino ti kažemo, pominjem ti izađi. Pa ja ne znam kako da ga izbacim. Ja da mogu da ga izbacim, izbacio bih ga da ga ne gleda više. A eto onda, pa ja, Ne mogu. joj Ne mogu, ne mogu. Žika, On mora Žika. da izađe iz lajma. Ja ne znam kako da ga izbacim. Upatiš me za kurac ovde i izaći. Ali imaš mali, ja ne skupljam te Joj penzionerske sada stvari. da, joj sada da me Maj. neće banovat, pokazao ti ovoga malo. Kazao ti ovoga Bože, malo. A ajde, ja, molim. pa ajde Ajde, izađi, pola faćo, da se ajde, porazgovaraš sa faćo. mnom. Idi tamo u mafija i pusti me, majke ti. Dobro, Pusti me. dobro, dobro. Idi, Tako ljubim te, živi. ma pusti me. Našao si sa detetom da pričaš. Možda, mogu da te uporedim s mojim ocem. Moj otac je za tebe bio institucija. Kad bi ti znao ko je meni otac, druže, izašao bi sam iz lajna. Pričaš gluposti tu. Izađi, bolan iz leva, Pinat kaže. A ti izađi, druže, nisam ti ja došao, druže. Joj, da si mi ovde negdje, djeci moje. A gdje da Ne, sam tu ja, da sam ti tu? ako ti ne bi te oči izbio, košaru jedan na Čekaj, jedan. spisak imam. Sačekajte, Dobro. gospodine Paču, ima mnogo njih. Mnogo ih imam, sačekajte. Znate koliko ih ima? Pun spisak, svi hoće da me biju, svi ovo, svi ono, svi ono. Svi neka mafija na ovom TikToku. Čekajte Dobro, malo. dobro, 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 Čekajte, Žika. gospodine Paču. Dođite u Beograd slobodno, ako imate u stvari, što bi rekli, pristup Srbiji. To, dođite, nije problem. Da se nađe, maj vide, porazgovaramo lepo. Ako hoćete fino da porazgovaramo, može. Ako hoćete nefino, možemo i nefino. Nije problem. Tamo posto. Jer samo ću vam jedno reći. Mladost ostaje nama, a starost ostaje vama. Razumete? Jebem li ti svu familiju u usta? Jebijem li Pazite ti samo. sve što imaš, mrtvo i živo? Jebijem li ti majku, usta, tako ćeš dobati nad što piše ti usta. Jel Jedva zapamti čekam. što sam ti rekao? Jel Jedva čekam. zapamti što sam ti rekao? Dost. Jebijem ti svu familiju, pičko Mladost. jedna na, pičko Mladost. na Evo mala. vidite. Evo Eto, pogledajte neš ti kako se izaći ponaša namjerno iz Paču. ovoga leva, pa ne Evo. ponašam se tako. Pogledajte kako se Izađi košaru, ne ponaša znam što Paču. me zovno, Kristijan s Slušajte tobom Paču. ovaj, ja od takvih Slušajte bježim kod tih ovog svjetlosnim miljama. mafijaša na bateriji. Evo Košaru, vidite ja ne. Pača. Mafijaš na bateriji. Evo vidite to. Dobro, dobro. Pa nije to nego došlo, znaš, kao ja sam mafijaš, kao ovde, razumeš, divlja. Požde me sa, a? Gde znam kako, ja da znam da ga izbacim, izbacio bih ga drugi. A u kiki ga ubacio. A što je najgore, gospodine, moja majka vas sluša kako psujete, sramota za vas, nekultura vaša, to je vaša kultura. Samo da znate.